Pozdrav lepi moji Dragane je ovde. Pre nekoliko meseci smo zatekli puža golača na prozoru sobe moga deteta i pitala sam ga onako zgađenog što ga ne skloniš. I on kaže, odvratan mi je. Ja rekao, pa da, ali oni samo pužu. I on mi odgovori, mama, puzanje je najodvratniji vid kretanja. E sad, ne znam zašto me priča o pasivnoj agresiji podsjeća na ovu priču o puzanju. Valjda zato što ljudi koji su pasivno agresivni, ne možeš da ih uhvatiš. Agresivni su na tako sluzav način da su neuhvatljivi. No, hajde da ne preterujemo i da pasivnu agresiju ne zovemo baš odvratnom, pogotovo što smo svi nekada bili i sa jedne i sa druge strane. I trpeli smo je i odašiljali. E sad, neki su maheri u ovome i koriste je obilato, tako da ćemo danas vidjeti kako izgleda ova agresija i kako se boriti protiv nje. Ja sam također poveznicu sa pasivnom agresijom našla i u subliminarnim porukama. Na isti način su mi podmukle, neuhvatljive, mada subliminarne poruke mogu da budu i korisne i afirmativne, ali to je druga priča. Tako da ćemo i njih smestiti u ovaj video. Hajde za početak da objasnim u nekoliko rečenica pasivnu agresiju. Iako je ona od uvijek bila najrasprostranjeniji oblik agresije, 1994. je izbačena iz leksikona mentalnih bolesti. Izbačena je zato što, pretpostavljam, se kod pasivne agresije više radi o reakciji nego o samom karakteru. Postoji više oblika pasivne agresije i više njenih odlika. I dole u opis, dole, ću vam staviti šta rade pasivno-agresivni ljudi i ne bi bilo loše da pročitate o tome da brže raspoznajete ljude koji je koriste na vama. I pre čitanja moramo da se dogovorimo o nečemu, a to je da osobine koje ću nabrojati mogu da posjeduju ljudi koji imaju neke druge probleme ili namere, naravno, ali smatram da ste vi dovoljno promućurni da jasno razlikujete zaista bolesnog čoveka od hipohondra, na primjer, tako da vam neću to podvlačiti. Također, pasivno-agresivna osoba može da ima sve ove karakteristike ili samo jednu. I najstrašnije od svega je činjenica da pasivna agresija može biti okrenuta prema sebi. Ukratko, ona je povezana sa visokim nivom manipulacije, strahova, agresije, neslaganja i lenjosti. Ljudi koji je koriste su često zavisni o nekome, tvrdoglavi, nesaradljivi, autodestruktivni, nemoćni i neodgovorni. Pasivno-agresivni ljudi su ljudi koji ne umeju da se nose sa svojim emocijama prosto zato što nisu emocionalno zreli. Sada se ovaj video ne bi odužio, pročitajte više o tome dole. A sada malo o subliminarnim porukama, zato što podsjećaju na pasivnu agresiju, kao što sam rekla. Subliminarne poruke su poruke koje nisu direktne, ali ih mi jasno čujemo. Njih možemo da primamo na svesnom i na nesvesnom nivou. I sada ću vam dati primjer i za jedne i za druge. Na nesvesnom nivou bi dobar primjer bio eksperiment koji je rađen u jednoj prodavnici vina. Kada su puštali nemačku muziku u toj prodavnici, ljudi su više kupovali nemačka vina. Kada su puštali francusku muziku, ljudi su više kupovali francuska vina. A kada su ih pitali šta je uticalo na njihov izbor, nisu imali pojma. Rekli su da su jednostavno tako želeli. Subliminarne poruke na svesnom nivou bi bile kada, na primjer, žena kaže mužu: Milica je mnogo sretna sa svojim mužem, on joj stalno kupuje cipele. Ili kada devojka kaže momku, ja preferiram nabildovane tipove. Ili momak devojci, ja volim plavuše. Momak, muž, devojka to čuju, razmisle sekund o tome i prime k znanju. I onda će možda reagovati na to, a možda i neće. I za sada smo u potpuno nevinoj zoni. Međutim, šta kada subliminarna poruka zvuči ovako? Baš dobro što si smršala. Pere stalno komentarisao kako izgledaš, katastrofa. Ili položila si ispit, eto, ko bi se tome nadao, nismo mislili da ti to možeš. Šta se više čuje u ovim porukama? Perin komentar ili pohvala za mršavljenje? Čestitka za ispit ili niko nije mislio da si ti sposobna to da uradiš? I verovali ili ne, to i dalje nije najgori način na koji se odašilju subliminarne poruke. Gore od ovoga su poruke upućene detetu ili nesigurnoj osobi koje traju i traju. Poruke poput ti si mali nesposobnjaković i nikada neće biti ništa od tebe, previše si glup za bilo šta.
Znate, najdraži moji, Biblija o subliminarnim porukama priča kao o prokletstvima, i to sa razlogom. Vi možda zbog bajke zamišljate da prokletstva izgledaju tako da neko vikne prema vama, neka ti umre neko. Ali zapravo prava prokletstva izgledaju tako da vam neko usađuje u glavu i misao poruke koje truju i menjaju vaš život. Zato su odnosi roditelj-dete dobar prikaz ovoga, pogotovo što smo svi nekada bili deca, a neki od vas su i tekako osjetili tu razornu moć osude, nipodaštavanja i ponižavanja na svojoj koži. I ovdje bih vam bila zahvalna da napišete kako ste se vi izborili sa lošim legatima koje su vam ostavili roditelji, naravno ako se to uopšte dogodilo. Uglavnom, dete roditelju veruje kao vrhunskoj figuri i ako roditelj neprestano ponavlja detetu loše stvari, dete praktično nema izbora nego da poveruje u njih i da se onda ponaša u skladu sa time u šta veruje. Ako verujete da je voda opasna, nećete plivati daleko. Ako verujete da ste glupi, nećete ni pokušati da radite pametne stvari. I ovo važi za sve u šta čovjeka uveravaju i zapravo ga time jeli proklinju. Kod subliminarnih poruka se radi o tome koliko u njih zaista verujete. Evo, zamislite ovo. Vračara nekome kaže muž te vara. Većina ljudi će ovo izignorisati, ali zamislite da neko poveruje u to i počne da traži dokaze za to kod svoga muža i praktično ga time maltretira. Pre ili kasnije će njemu pući film i možda će uzeti u razmatranje opciju da prevari svoju ženu, iako mu to nikada pre toga nije palo na pamet, po principu ako me već optužuješ za to, daj mi to i uradim. I ako se maltretiranje nastavi, on će verovatno na kraju ostaviti svoju ženu i naći neku drugu ženu, osobu, i to će biti dokaz onoga što je vračara rekla. Stvar je u tome koliko u nešto verujete. I sada hajde da pričamo o ljudima koji se bave pasivnom agresijom i šalju subliminarne poruke koje vam ne idu u korist. Kako da se borite protiv njih i kako da pobedite u toj bici. I ići ću redom zato što mi se svi razlikujete, imate različite kapacitete za izboriti se za sebe. Ali svakome ću dati predlog, pa i onima koji najmanje znaju da se zauzmu za sebe. Prvo, svi zajedno imajte u vidu da što više budete učili i saznavali o tome, ići ćete više racijom, a manje emocijama. Znanje je moć, a kada idete racijom, onda vam je sve bistro jasno ispred vas. Vas povređuju emocije i ako vas neko uvredi subliminarnom porukom ili ignorisanjem, što je pasivna agresija, i vi razmislite i znate šta je pozadina toga, nećete biti toliko povređeni i skrhani, nego ćete razumjeti šta se tu dešava i bit će vam neuporedivo lakše. Drugo, ne shvatajte to lično. Nikada. Ako neko ispoljava prema vama pasivnu agresiju ili vam šalje uvredljive subliminarne poruke, to nema veze sa vama, nego sa njim. Njega lično nešto muči u vezi vas, a nije dovoljno emocionalno zreo da bude otvoren, pa mu preostaje samo da vas maltretira na ovakav način. Realnost je takva da se on u neku ruku osjeća inferiorno u vezi vas i ne sme da vam kaže šta mu je na umu, zato što se previše boji otvorenog sukoba sa vama. Treće, koja god da je vaša situacija, prestanite da se pravdate. Naprimjer, neko ćuti ili vas ignoriše. Prestanite da mu objašnjavate sebe i da se pravdate, pogotovo ako ste to već jednom uradili. Radije se sklonite i sačekajte da ta osoba, ono što bi rekli, ozreli, da možete da nastavite suvisao razgovor sa njom. Možete ovo i otvoreno da joj kažete. Naprimjer, ja ne pristajem na ovakvo ponašanje prema meni. Ako hoćeš nešto da rešimo, imaš 2 sata, dana, šta god, na raspolaganju da promeniš način na koji komuniciraš sa mnom. Pa ćemo onda da vidimo kako ćemo kroz ovo proći. Na ovo više ne pristajem. To naravno važi za pasivnu agresiju, na primjer za tretman ćutanja, to mnogi rade, ali i za ono ako vas neko povređuje namerno, a onako upakovano u celofan. Na primjer, izjavljuje stvari poput: baš dobro što si našla taj posao, ti nemaš ni završen fakultet. Prestanite da se pravdate i objašnjavate ljudima kako se nešto dogodilo, zato što vi time njima praktično potvrđujete da ste krivi za nešto i da imate za šta da se pravdate. Prestanite. Oni i onako ne žele vaša objašnjenja, nego žele da vas ponize i maltretiraju, tako da je vaše objašnjenje uzaludan posao.
prestanite. Četvrto, ne doživljavajte tu osobu kao neprijatelja. Neuporedivo će vam teže pasti da se suprotstavite nekome koga volite ako mislite da zbog toga morate i da ga odbacite. Verovali ili ne, vi možete nekoga da volite, a da se istovremeno ne slažete sa njegovim mišljenjem. Ili ti možete da ne prihvatate nečije mišljenje, a da ga zbog toga ne mrzite. I peto, recite sami sebi da vam ne treba odobravanje te osobe, pošto je i onako samo njeno mišljenje u pitanju. Vi možete da živite i preživite bez ičijeg mišljenja, osim bez svog. I evo sad nekoliko rešenja, brzih i realnih, za pasivnu agresiju i zlobne subliminarne poruke. Možete da ignorišete tu osobu. Najveći broj ljudi će vas ostaviti na miru i prestati da vas maltretiraju ako ih ignorišete, zato što neće dobijati satisfakciju u vidu vaše reakcije ili nerviranja. Drugo, nekada možete da ih zaustavite samo iznošenjem istine, zato što oni vole da rade u mutnom i magli i ne vole baš istinu. Treće, ako budete pričali o sebi pohvalno, začepit ćete im usta. Četvrto, začepit ćete im usta i tako što ćete se praviti blesavi. Kao da uopšte niste registrovali tu uvredu. Naprimjer, neko vam kaže, sada izgledaš dobro, ali prošle godine si izgledala katastrofa, bila si debela. Fokus treba da vam bude na ovome, sada izgledaš dobro, i da uz širok osmeh prihvatite taj kompliment i pričate samo o tome. Kao što sam rekla, o sebi uvek samo pohvalno. I peto, mislim da je peto i najteže je da otvoreno suočite tu osobu sa time šta vam radi. I ne brinite, ne morate biti agresivni ako niste u stanju, pošto najveći broj ljudi koji trpe pasivnu agresiju su zapravo ljudi koji ne umeju da se zauzmu za sebe i da se suprotstave. Ali možete da kažete otvoreno kako se vi osjećate kada vam ta osoba radi to i to ili kada vam se obraća na taj i taj način. Koliko vas to boli? I pre nego što uđete u ovo, ne bi bilo loše da prikupite dokaze kada je ta osoba to radila i da date konkretne primere. Tek da ne bi mogla da počne da vam vrda i da izbegava ovu temu, pošto, kao što sam rekla, oni vole da rade u mutnome i da se prave grbavi. Objasnite šta želite. Naravno, ovo podrazumeva da prvo shvatite šta želite, da znate šta želite i pripremite objašnjenje zašto nešto ne želite. E sada, ne očekujte da će odmah pristati na vašu verziju priče. Možda, čak verovatno, će se zdušno braniti. Ali ako sami sa sobom razjasnite da je ovo moguć scenarij, nećete biti iznenađeni i dovedeni u poziciju da previše emocionalno reagujete. Međutim, preporučujem da smognete hrabrosti da osobu gledate u oči i da joj pokažete da znate šta se tu dešava i šta ona pokušava, šta joj je na pameti. I onda imamo da možda iz pasivne agresije pređu u aktivnu, to jest otvoreniju agresiju i da postanu direktniji. A onda znate sa čime imate posla i u tom slučaju možete da konačno kažete, da insistirate na promjeni ponašanja ili će se taj odnos zauvek završiti ili da odete iz razgovora ako vidite da taj razgovor ne daje rezultate kakve biste vi voljeli i kakve očekujete. Svrha ovoga je da taj neko naspram vas shvati da nema ispred sebe naivčinu koju može da muči, nego nekoga ko će joj se suprotstaviti. A znate zašto je ovo važno? Zato što ako se ne suprotstavite, ljudi će početi da vas doživljavaju kao manje inteligentne i da vam kroje život prema toj informaciji. Davaće vam lošije poslove, iskorišćavaće vas, neće vam davati ono što ste zaslužili, a onda se zapravo dešava ono pravo prokletstvo koje sam pomenula. Gledajte, ako vas neko tretira loše, vi postajete ogorčeni. A ako ste ogorčeni, vi ćete u nedostatku hrabrosti da se suočite sa tom osobom, tu ogorčenost okrenuti prema nekome ko to ne zaslužuje ili prema sebi. I postaćete loši prema sebi, postaćete autodestruktivni i radit ćete sebi stvari koje su loše za vas. Zato što vi negde morate da izbacite agresiju koju osjećate. Vi možete zbog nekoga drugoga da postanete svoj najveći neprijatelj, a ja vam to uopšte ne preporučujem.
Ja vam kao psiholog preporučujem da prestanete da prelazite ljudima preko njihovih malih bezobrazluka i pokvarenluka, da postavite granice, makar u svojoj glavi, preko kojih ljudi neće smeti da prelaze. I da ovo provežbavate, zato što neće ići lako prvi put. I verovatno ćete se tresti kao prut. Evo stih. Ne ide prvi put lako, ali praksa čini čuda kao i u svemu. I zatim da počnete da popravljate nastalu štetu, da radite na sebi reparenting, takozvani, novo roditeljstvo. Da negujete sebi i govorite sebi svoje nove, dobre i korisne istine o sebi. I ne odustajte od ovoga ako vam ne da odmah rezultate, zato što je potrebno vreme da usvojite bolje mišljenje o sebi. Na kraju krajeva, godine su trebale da vam ga pokvare, tako da će trebati neko vreme i da ga popravite. Ali vredi, vredi odraditi bolji roditeljski posao nego što su ga vaši roditelji odradili vama.